Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizodu Minecrafta. U ovoj epizodi Minecrafta ćemo da popunimo ovo što je Šaban Creeper uradio. Udava. Što je uradio. I s čim ćemo to da popunimo. Popunimo sa ovim. Da nađemo li u vodi. Da, i bio sam napravio i taj most. Muva glupava. Smeta mi muva, stalno mi ide u ekran. Mislim da tamo negdje ima. Kraul. Kako da šetam po vodi? Uopšte, zanimljivo. Tu si. Evo ga, našli smo ga. Kako ja nađem to sve za 15 minuta. Tu. Ne. Ovdje. Negdje pokupim. Come on. Yeah. Ne. Ovdje još samo nama da izdrži. Ovdje imamo 5. Ajde vidjet ćemo da li nam je dovoljno. Kraul privaj. Davim se. I da, još malo će da padne mrak. Kad padne mrak, završavamo snima, pošto jedni snimkovi su bili predugački, pa su mi se svi izbrisali sa YouTube-a. Nemaju sliku, znači predugački su, jako predugački. Dakle, sad. Ma ne samo to drvo. Jao. Opa. Šta ćemo ovdje? Da uzimamo zemlju. A da čekat će nam zemlja. Da napravimo zemlju. A koju zemlju? Pa onu zemlju. Ako sam vam pričao da me jednom dočekao tu kreten. Moj bolid. Kako se nastao sad ovo? Liči Bože, šta je sad s ovim? Daj bre, imam zemlje, jel moguće, cepao sam brdo ovo što je bilo ovdje, šta se više sa mnom. A kada ne, tu nije zemlja. Ovdje gore. Pa, kako znam. Jako. Da ne kažem šta. Znači, trči brže malo, skidaj kile. Debel onako. Izvinite ljudi, morat ćemo samo malu pauzu napravimo. Izvinite. I evo nas. Morao sam da idem u kolonu. Mislim da kolonu, kako ti drugi kažu.
FC, kao FC. Nemojte mi prekositi pisati u komentare da gledam ženske crtače, ne gledam, tu moj brat gleda. Ne vidim ništa od ovog kako sam tu tako nabi. Jao, ajde, iscepat ću ovo drvo ako moram. Come on! Ovdje cap. Tu. Pa koliko ovo drvo oko sever? Mislim kakav sever. Kač pre? Pa nismo u Runici. Nismo u Runici. Ovdje je to više. Ma to 100%. Da sad možda. Ako vidim jeste. Au. Ta drvoda mi više ne rastu. U neki bazenčić sam napravila, ne znam što se kupa. Za bebe trenutno. Da verujem da sam dobio glupavu jabuku, ljupi, mogu da je pokupim, ne mogu. Naravno da mogu, ne mogu. Da, ovaj klip će biti kratak. Mislim, neće biti kratak, ne moram sam. Zašto? Mi napravili krov. Ne, zazidali smo. Pa! Ajde da uše napolje. Samo ćemo napraviti ogradu. Samo ćemo odrimamo. Da? Odrimamo samo da napravimo ogradu. I to je to. Ovdje. I to je to. 14 će nam biti dovoljno. Ja sam prepun stvari. I još napravimo ovo. Samo ne znam da li će mi biti predugo. I tako da, pozdrav ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodu.